Nažalost, ja mislim da se time nije ni bavila, nego je išla na periferna pitanja koja su važna, ali su periferna, jer tek mogu da proizađu iz ovoga kad se odgovori šta je obrazovanje, a periferna su po mom mišljenju pitanje mobilnosti i prohodnosti, jeste važno, ali periferno tek kad odredimo šta je obrazovanje. Zatim, skratiti vreme studiranja, i to je važno jer se strašno dugo studiralo kod nas. I ispuniti neke tehničke uslove, bodovanje, to je najvažnije, a šta iz tog bodovanja stoji, to treba proveriti, a kad se proveri, vidi se da stoje vrlo teški problemi. Srbijanka je se pozvala na Aristotela u odgovoru na to šta je svrha obrazovanja, a ja bi se pozvala na Sokrata. Sokratovu majeutiku u kojoj je svrha obrazovanja samo obrazovanje, dijalog između onoga ko obrazuje i onoga ko je obrazovan, jer po mom dubokom uverenju, pre svega, šta jedna reforma obrazovanja treba da postigne, a što nije postigla, ja sam večito kao profesor dok sam bila, sukobljavala se sa mojim kolegama profesorima, jer su oni smatrali da je najbolje obrazovanje da prenesu znanja na studente i da studenti što vernije reprodukuju ta znanja. Ja sam tvrdila da je to promašaj obrazovanja, jer osnovna svrha je da podstakne dijalog između dva subjekta i da ne može u obrazovanju da postoji subjekt, onaj koji govori, profesor, nastavnik, i objekt, onaj koji sluša i koji ima zadatak samo da reprodukuje. Dakle, ako se ne postigne ta kooperacija u procesu obrazovanja dva subjekta, onda to obrazovanje ne bude ničemu. Tržište je počelo da oblikuje obrazovanje. Zašto imamo ovoliki broj univerziteta? Molim vas, ja sam to pomno pratila. Privatnih univerziteta ima desetine i više od toga za menadžment. Molim vas, jer to nije tržišno usmerenje obrazovanja u zemlji u kojoj ne zna se šta znači biti menadžer, preduzetnik u pravom smislu, a to nam je proces privatizacije koji je nakaradno izveden pokazao. Jer se mislilo da je menadžer onaj ko ume da kupi preduzeće, da postane vlasnik, a kako će on upravljati, odnosno upropašćavati, što se uglavnom upropašćavala ta kupljena preduzeća, to nije. Ja sam se uvek pitala zašto će nam toliko univerziteta menadžmenta. Mislim da je, ja sam bar očekivala, da će Bolonjska deklaracija stvarno da donese jednu vrlo pozitivnu, produktivnu reformu modernoga univerziteta, koja je bliža Humboldtovom univerzitetu, bez obzira na sve ove primedbe, po tome kakav se kvalitet znanja postizao, nego univerzitetima u Americi, jer ja sam predavala na univerzitetima u Americi i upoređivala sam znanje studenata na trećoj godini u američkom univerzitetu i znanja naših studenata na prvoj i drugoj godini, koji su dobijali već kroz gimnaziju neko opštije obrazovanje i bili sposobni, bar kad su u pitanju humanističke nauke, ja ne mogu da govorim o tehničkim, tu nisam kompetentna, ali slažem se i sa ovom primjedbom da kod nas se pre svega, kad je reč o obrazovanju, pitaju ljudi sa tehničkih fakulteta, inženjeri i tako dalje, nemam ništa protiv. Ja se ne mešam u tu oblast jer se ne razumem, ali se čudim kako se oni mešaju tako samozadovoljno u humanističke nauke koje su zasnovane na drugačijim principima.
Ovo što je rekla Srbijanka, mislim da opravdava jedan naziv za bolonjsku, za obrazovanje po bolonjskoj deklaraciji na hrvatskim univerzitetima, zašto su svi univerziteti bili jedno vrijeme u protestu u Hrvatskoj, počev sa filozofskim fakultetom. Zovu Šuvarica, vi to ne znate. Vi ne znate ni ko je bio Stipe Šuvar, bio je čovjek koji je tražio da obrazovanje celokupno priprema ljude samo za zapošljavanje, da ih priprema samo za primjenu znanja. A kakvo je to znanje koje oni dobijaju, kakav je kvalitet znanja, koliko je to pitanje samo obrazovanja, a ne reprodukcije onog već gotovog, datog znanja, to se nije pitalo. Ja nemam ništa protiv toga da obrazovanje ne bude čisto teorijsko, nego da priprema i za zapošljavanje, pogotovo u našoj zemlji gdje je ogroman broj nezaposlenih, ali to ne može biti svrha obrazovanja. Ono što meni smeta u toj Bolonjskoj deklaraciji jeste na neki način tehnički pristup reformi, a ne suštinski pristup reformi. Suštinski pristup reformi je da osposobi studente za samoobrazovanje, da osposobi studente da stiču stvarno kvalitativno obrazovanje, kvalitetno obrazovanje. Ako je njima svrha da steknu 60, postignu 60 bodova, a ne 48, jer će 60 dati više prilike za plaćanje obrazovanja ili listu na budžetsku itd., onda je po mom mišljenju to promašaj, jer se ne pita kakav je kvalitet. Filozofski fakultet koji je bio, nek mi oprosti Srbijanka, jer je ona otišla. Na trenutak, da. Koji je bio sigurno jedan od najboljih fakulteta u Beogradu, bar kad je reč o beogradskim fakultetima. Danas je jedan među posljednjima. Ja lično mislim, zahvaljujući u mnogome i ovome na čemu je insistirala Bolonjska deklaracija, jer su kriterijumi tako sniženi da danas za profesore dolaze oni koje ja, dok sam bila na univerzitetu, nikad ne bi pustila da polože master ili da polože da dobiju doktorsku disertaciju. Prema tome, treba da se pitamo zašto su nam pali nivoji naših fakulteta. Nijedan profesor danas nije došao na filozofski fakultet da se posavetuje ili da posavetuje studente šta dalje da rade u ovoj situaciji, kada je rektor, molim vas, kada je rektor javno istakao, i to čak nismo čuli ni od onog rektora koji je zastupao Miloševićevsku politiku, to je Šešeljevu politiku o zabrani autonomije univerziteta. On je rekao, pošto ne mogu da izađem sam na kraj sa ovom blokadom, pozvaću državu, molim vas, državu, nije smeo da kaže policiju, ali država ne može da uđe na univerzitet, može da uđe policija ili obezbeđenje, kao što je ušlo, dobro, posle ga je pozvala dekanka toga fakulteta, ali sigurno na ovu inicijativu rektora, pozvaću državu da to reši milom ili silom. Dakle, to evo danas niko sa mog fakulteta nije od profesora reagovao. Ovo je uvod u ukidanje autonomije univerziteta. I kad se onda kaže zašto su studenti izabrali blokadu, ja se slažem da nije baš najbolji način, ali zato što su, kad su počeli da protestuju, već odmah izbacivani iz grada univerziteta. Dakle, nisu imali na raspolaganju pravu slobodu koje im zakon daje da protestuju, ne da protestuju u dvorištu, nego i u samom univerzitetu. Znači, ne treba svaljivati na studente što su izabrali možda najgori vid blokade, ali oni su bili prisiljeni na to, i na kraju krajeva sad se videlo
Kad je obezbeđenje, i to privatno, ko zna kakvo, ušlo na univerzitet, kad je isteralo, ne samo isteralo, nego postoje dokazi da su neki i tukli iz obezbeđenja studente i da su ih primijenili nasilje, onda ne možemo da se zadržimo na tome baš samo zašto blokada. Jer sam bila nezadovoljna na čemu počiva sistem univerzitetskog obrazovanja, to jest onog vrlo, vrlo mehaničkog prenošenja znanja na studente, i znam da su desetke dobijali studenti koji su od reči do reči ponavljali šta su profesori predavali. To je bio loš metod. Međutim, nažalost, Bolonjska deklaracija je najmanje to postigla, i tu ja vidim jedan od osnovnih problema o kojima treba razgovarati.